Da li se smatraš, znači, kao ženskim si najbolji na Balkanu? Da. Da? Da. Zašto, možeš obrazložiti? Pa, jednostavno ne mogu obrazložiti, mislim da se time ne smatra, možda se tome ne bi ni vratila. Zapravo, jako teško govoriti o tome ko je najbolji ženski MC, pogotovo zato što nas je stvarno jako malo. I onda samo probirati između te tako male skupine mi je besmisleno, ali sad ne znam ko je to rekao, ukoliko ne znaš koliko si dobar, onda vjerovatno i nisi. Tako da nekako sa time vodim. Da, imaš mislim, i potrebna ti je ta doza. Da. Moraš reći u svakom, ja sam najbolji . Pa to i mislim, i da bi se da bi opstao nekako, još pogotovo kako smo mi žene u nekoj manjini u tom cijelom hip-hopu, i da bi opstao nekako moraš imati tu dozu neke bahatosti, neke samouvjerenosti, da jednostavno kažeš da, najbolja sam. Sada, da li se neki slažu s tim, neki ne, apsolutno me se ne tiče.